Mi sada moramo da sačekamo obrazloženje te odluke. S odlukom nismo zadovoljni. Mi ćemo u sljedećih 2-3 dana podneti žalbu UEFA na ovu odluku sa napomenom da ćemo među vremenu tražiti i sastanak Saveta za borbu protiv nasilja u sportu kako bi izmenjali neke argumente. I... Kao i da se nije ni igrala utakmica, ali opet ponavljam, ne bi komentarisao kazni, to samo treba sada bude jedna opomena za sve nas i naši igrači sa svojim kvalitetom. Sam siguran da sad treba da proradimo jedan sportski inat i da ih pobedimo Albaniju pred njihovim navijačima, pošto vidim da će oni smeti da igraju protiv nas pred svojom publikom. Ako im budu poradio inat i njihov kvalitet, ako budu došli na Vilan, treba da ih pobedimo i tamo i da odemo na evropsko prvenstvo, jer naši igrači imaju kvalitet za to. Ja im želim puno sreće. Ovdje treba napomenuti da je i UEFA pod jednim velikim pritiskom. Imamo ovog časa informaciju da je jedna gomila Albanaca se našla ispred zgrade UEFA, da protestuje, da su nezadovoljni, tako dalje.